Često ljudi, evo nas u novoj epizodi World of Gaming, World of Game i vidi, evo ja sam u novu verziju, nešto ima. Oh yeah. Oh, oh. Oh, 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 oh. Pogledaj, na drugim pjesma. Ma pucnjeve. Baš cool. Jel da gamer? No se slaže. Čekaj samo, mi se vidimo samo da ja, ovo će biti možda danas. I ovo to sam možda samo i vidimo se, da prebacim je. Ovo je nova verzija, 16. pa vidimo. Ok ljudi, sve u redu. Namistio sam. Kako se ne troši? Ja sam to uzeo samo hakaju craft. Nemaš šta. Ilzi iz B. Sad ću ići. Što ćeš ti? Izvinite na ovome. To je samo moj brat. Kašćanka. Sjeći ću. Kako se da sada Nilhan? Jej. I mi ćemo sebi nabaviti stvari. Samo nam treba redstone. Dozi. Mare. Treba nam šta? Još. Iron. I što nam ono još. Im ne trebaš. I ovo ne treba. Moramo napraviti 64 štolja. Zaboravio sam da treba. Žodit će uglavnom biti kratka, nemam mnogo baterije. Sljedeći put ćemo možda, ali možda kratko kuću, ovo će biti pošaljavamo. Tako da... Izvinite. Ovo je posljednji hak. Izvinite na hakanju, ali... Okej. Da. I'm alive, I'm alive. Ništa izgleda da toga ima beskonačno. A to je neki bug, ali rekli su da popraviti. Yeah. Miško se ja proju, poježevam poju, narasla je boja, mišu do koljena. Ok. Vidimo se kad počevam jedan stack i neću hakujem. Ne more. Jedan stack, šuti Ilhan. Jedan stack drveta i cobblestone izmajnanog i napravimo jednu malu kućicu. Toliko. Vidimo se kad to završim. Ok ljudi. Izradim krave.
radi sve. Baš neću ti. Briga mene. To ne postoji. Kod će tebe, kod je to. Imaš Aldine još 15 minuta da igraš. Neću da budem so. Ja, ajde gore. Držite. Ovako dugo. Okej. Okej. To je tu neki. Ne, dobar. Dobar. Ovo ćemo završiti. Ali izaću. I kazat ću vam. Što cool izgleda. Malo treba više. Malo. Verziju na bio. Moramo vidjeti ovo. Spomnovati. Što je? Prvo. Epic. Imamo baterija. Snimio. Ne. Vidimo ovaj skin. Matanja. To neke sam i to. Ja ne mogu im. Danas. Ok, to je bilo to. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u. Ćao!